Staraćemo malo da napravimo mesto za ovaj naš mali drugi hor. Ja vidim da je defile učenika gotovo spreman, ali malo će sačekati ovde kod našeg lepog sata. To su naši sportisti, učesnici 9. olimpijskih igara u Sremskoj Mitrovici. Zahvalit ćemo Pipolu, baš su nam lepo pevali. Ajde da ih pozdravim još jednom aplauzom ovako da pisate. Bilo ovo je ta lepa mesta za sve bivši i buduće šampione, naravno. Tako lepo igraju i tako divno izgledaju. Pozdrav za mažoretinje koje su nam ulepšale ovo svečano otvaranje. Još ćemo ih malo naravno vidjeti. A da vidimo da li je sprema naš drugi mali hor. Mi kažemo mali, oni tako ozbiljno rade, vežbaju sa svojim profesorima muzičkog. Vivak će nam izvesti pesmu koja se jednostavno zove Olimpijska, baš upravo u duhu olimpijizma koji promovišemo danas ovde u Sremskoj Mitrovici. Njihov dirigent je Tamara Pajkanović. Da ih čujemo. U istoriju davne 1968. godine Jugoslovenski olimpijski komitet, Savez pedagoga, fizičke kulture i sportske igre školske omladine. A danas su to olimpijske igre učenika Srbije
a svi mi svedoci 9. put po redu. Od samih početaka do danas poštuju se osnovna olimpijska načela. Važno je učestvovati, a ne pobediti. Mada svi vole da pobede, to moramo priznati. Fair play tokom takmičenja, negovanje i razvoj međusobnog prijateljstva, negovanje međusobnog poštovanja i tolerancije, bez obzira na pol, nacionalnost i veru.